Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I danas smo došli do ovog jezivog lavirinta, jer se u ovom jezivom lavirintu nalaze čudovišta iz Indigo parka. Ako ne znate šta je to, to je neki napušteni park i ta čudovišta, te maskote, to je, ne znamo da li su životinje ili tako nešto, su došle u život i stvarno su jezive i žele da pojedu sva čudovišta. Ovdje je jedan ovaj vanzemaljac, ti... Nećeš mene da ubiješ, a? Bojok! Okej. A čekaj, jel ovdje postoje ta čudovišta ili je to samo neki mit? Da, postoje! Pa, jel si ih video, dakle znaš? Video sam! Ja sam jedini preživeli! Oh. Okej, nisam znao da je situacija toliko opasna. Onda, ti tu čuvaj da neko ne dođe. Ja idem unutra da potražim ta čudovišta i baš da vidimo da li... Stvarno postoje ta Indigo... Čudovište Indigo... Čudovište iz Indigo parka! Za sad ne čujem ništa. Znam da postoje, koliko sam ja čuo, postoji neki papagaj i neki lav jezivi. Sada, ne znam da li onaj vanzemaljac laže, ali ne bih rekao da laže. Deluje mi poprilično kao da zna šta priča. A, šta je ovo? Je li ovo zamka neka? Šta je bre ovo? Zašto je ovako ima ovo? Inače da, ova moja puška je previše jaka. Previše jaka, nema ni... Je li to taj lav? Gle ga, gde je otišao? Ljudi, ne znam da li da ga pratim ja sada. Ne znam da li je pametno da ga pratim. Ajde, ovako ćemo da idemo polako da nas ne bi primetio. Imamo najjaču pušku, tako da ne treba da se plašimo, jel da? Okej, nema nikog ovde. Jel to hoće negde da me namami? Gde je nestao? Ladno je nestao. Ladno je nestao, ljudi. Okej, evo ga, lele, što je jeziv. Stvarno je dosta jeziv. Ne bih rekao da su tako ta Indigo čudovišta iz Indigo parka. Šta radi to, jel će da me napadne? Neće. Zašto neće da me napada? Gde je nestao? Aha, eno ga. Čekaj, jel trebam da ga pratim? Zašto... brate, imaš i krv na sebi, da, definitivno je nekog već ubio. Čekaj, jel ja moram da ga provociram kao? Možda tako jedino mogu da... ga nateram. Gle, kako je brz. Evo ovako. Ej, evo ga, isprovocirao sam ga. Evo ti, za malo. Neće da me napadne. Okej, onda možda da ga sredim. Ne znam da li je to stvorenje. To je to, mrtav je. Okej, ne znam da li je to stvarno to stvorenje koje je ubilo sve ove ljude i da li uopšte tražim to stvorenje. Ček, idemo gore. Uzet ću ja moju pušku odmah, jer je ta najbolja puška. Evo ga ovaj papagaj! Pao sam dole. To je taj papagaj, ljudi. To je taj papagaj iz Indigo parka. Jel će da me napadneš? Lele, što si jezio. Lele, okej, nemoj da me napadaš. Samo ćemo da prođemo pored njega, nema ga! Nema ga, gdje je nestao? Ladno je nestao samo što sam se okrenuo. Okej, znate šta, ovdje je previše strašno. Previše čudno. Gdje je ovaj vanzemaljac, ej? Ou, ne! Ubi ga ovaj... Ovo stvorenje. Izvini što te nisam spasio, stvarno sam pokušao. Okej, i otišao je taj papagaj nazad. Ne. Ne znam da li da ga pratim. Ne znam zašto mene ne napadaju ta čudovišta. Jel ste vidjeli ovde? Kako se ovde stvorio taj papagaj? Čekaj. Zašto mene ne napada? Evo ga. Biš, evo ga. Evo ga, napada me. Neće valjda me pojedi iz jednog udarca kao što je ovog
vanzemaljca što je bio tu. Okej, polako, polako, ne sme da nas čuje. Možda i leti čak. Možda čak i leti, ljudi. Moramo da budemo oprezni. Moramo da... Čekaj bre, nije ovo ta puška, uveno ga tamo. Evo, ova puška je predobra, ajmo ga tamo. Čekaj, ajde da mu se prikrademo sa leđa. O, nemoj da me vidiš, nemoj da me vidiš. To je to, trči, trči, trči za njim, trči za njim. To je to glupavo stvorenje. Evo ti! Ovo, promašaj. Apsolutno sam sve promašio. Evo ti sad ovo! Valjda je to to od njega. Valjda je to to od njega. To je to, puko je! Puko je, puko je, puko je. Ne znam da li je to to sad od ovog lavirinta. Ovo, ali smo skočili. Ja mislim da je to to od ovog lavirinta. Ja bih mogao sad da krenem kući, jel da? To je to, ljudi, idemo kući. Ljudi, ja mislim da smo završili. Mislim da smo uspeli da pobedimo ta stvorenja. Helikopter je upravo bio do tog lavirinta i nema ni jedno čudovište. Tako da smo izgleda uspešno to uradili. Čujem nešto. Jel me zezaš? Ne, to je onaj... To je onaj lav! To je onaj lav! Ne, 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 beži, beži. Lele, stiže me. Zaglavio se. Evo ti! To je to, mrtav je. Mrtav je, mrtav je. Okej, okay. Ili je samo nestao? Ali ja mislim da je mrtav. Dobre, ne. Ne, opet čujem tu muziku, ljudi! Moramo da bežimo u policijsku stanicu. U policijsku stanicu, beži, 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 beži. Otvaraj, zatvaraj. Zatvaraj, neće valjda da uđe. Ne! Ne, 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 beži, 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 lift. Lift, ne! O, gde sam? To ja, o ne. Šta će ovaj lav i ovaj papagaj ovde? Mi smo u kanalizaciji, šta? Moram da pobegnem. Brzo pobegni, brzo pobegni. Zatvori ovo, to je to, beži, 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 nemam ni oružja, ni ništa. Oni su tu unutra, brzo moramo da pobegnemo nekako. Ovde, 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 skoči ovde. O ne. To je to, preskočili smo, beži, beži, beži. Valjda neće me pronađu ovde. Valjda sam siguran ovde. O, mislim da čujem. Mislim da čujem nešto. Evo ga. To je taj papagaj. To je taj papagaj. Molim te se skloni. To je to, beži, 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 beži. Valjda neće da me uhvate. Opa, to je to. Valjda sam im sada pobegao. Ljudi, šta je ovo? Dakle, ova čudovišta tu? Oni su sada skroz na slobodi. Onaj lav i onaj papagaj su skroz na slobodi sada, ljudi. I šta da radimo sada? Gledaj, gde mi nestala lopta? Mogu da gađam nekog sa loptom. Možda da ponesem ovu loptu. Čekaj, kao da čujem nešto. O, eno ga! Evo ga ovde lav. Evo ga ovde lav, ljudi. O, znate šta? Možda bi bilo bolje da ja samo pobegnem iz ovog grada. Pa ćemo da se vratimo kada... Budemo opremljen malo bolje, jer ja imam samo ovo. Ništa ljudi, hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe. Ja sam aktivirao alarm i bežimo odavde.